Slušaj, za rak prostate nisam siguran, ali za rak pluća u grupi se nagodno dima. Znaš kako kažu, ko se dima ne nadimi, taj se motora ne navuči. Kojeg dima, ovo oktanski? Udrovija, ko se dima ne nadimi, taj se motora ne navozi. Tako je. A što dima? Ko se oktana ne nadimi, taj se motora ne navozi. Pre. Pre. Dobro došli. U šta? U šta? Distinguished Gentleman's Ride 2020. Koje je? Šesti put. Ride solo, šesti put u Beogradu. Šesti put u Beogradu. Ride solo together. Ride solo together, da. Evo nas na Moto Platzu. Provozili smo se, slučajno po gradu smo se našli gomila nas. Da, sasvim spontano smo se ove godine, poštujući globalnu politiku zbog COVID-a, okupili da obeležimo ipak ovaj posljednji dan u septembru, kao i svake godine. Sasvim spontano, slučajno, neokupljeni, bilo nas je jedno 70-ak motora. Naravno, cilj današnjeg dana i našeg okupljanja jeste preventiva tumora prostate i muških samoubistava. Naravno, neću da vam danas pričam o brojevima. Ovo što smo se danas okupili ovako spontano, bez organizovanog eventa, čini mi se da znači da smo mi sad ovde već pomerili možda neki odnos prema ove dve jako važne teme i da su ovi ljudi ipak danas došli da uradimo ovo što radimo, a radimo isključivo u ovom trenutku privlačenje pažnje. Znači, još jednom napominjem, ovo nije nikakav motoskup, motori i naš retro stil je u stvari samo da privuče što veću pažnju okruženju. Koji smo rekli put? Šesti. Kako ti je bilo? Meni je bilo uvijek divno. Ja uvijek ne mogu, odnosno nijednom ne mogu da se opustim kako treba, zato što mi je važno da sve prođe kako treba, da svi budu zadovoljni, da svi budu bezbedni. Odgovornost na prvo mesto, jel? Pa onda... Da kažem sve što treba, da prosto podsjetim ljude na to. Dođi slikaj se s nama. Dođi slikaj se s nama, posjećemo s tobom. I teško se opuštam, mada moram da priznam da sam ove godine pobegao sa čela kolone, malo da vidim kako to izgleda pozadi, mnogo je zabavnije. Kada sam to već nekoliko puta rekao, mnogo je zabavnije biti pozadi nego biti napred, jer se ništa ne vidi. Nećemo proveravati. Moram samo, kada nam je Jovan ovde, moram samo da pomenem jednu stvar. Znači, 2015. godine kada smo imali, 2016. godine. Kada si vozio? 2017. Da mame. A to je to? 2017. je Jovan svoj 44-dnevni put po Evropi na Cafe Raceru, koji je sam napravio, završio upravo ovde na rajdu. 44. dan. Znači, poslije stavio tačku na rajdu. Ne, stavio sam tačku na svoju vožnju. Trešnicu na celu to. Jagodicu. Šta ko voli. Tako da, još jedna stvar je jako lepa, ima smisla sa ovom celom našom pričom u kojoj je jako važno da jedni drugima pružimo ruku, odnosno možda još važnije da prepoznamo da nekom treba ruku, pošto se svi mi muškarci nešto duvamo, pravimo se važni da smo jaki i dragodoje, nismo jaki uopšte i ne treba da budemo previše jaki, nego onoliko koliko možemo da izdržimo. Treba jedni drugima da pomažemo i da se nađemo. Ono što je možda jedna od jako, neću da kažem najvrednija, ali mada mislim da je najvrednija stvar, je što se ovde napravila neka ekipa dobra koja stvarno brine o sebi, dobro se zezamo, brinemo jedni o drugima i ta ekipa je nekako sve veća i veća i žao mi je što je ova godina ovakva bila, jer je prošle godine bilo jedno, ne znam koliko, 270-ak motora, neko je brojao, tako nešto, 274 otprilike, znači ja se očekujem sledeće godine će to da bude stvarno fenomenalno, da će u Beogradu biti jako veliki broj ljudi. Naravno, jako je važno da dođu i oni koji nemaju Cafe Racer, nemaju karirani sako i tako dalje, nemaju motor uopšte, da dođu, da budu sa nama ovde, ne moraju da odrade tu vožnju. A svi oni koji voze ove neke druge motore koji nisu retro klasici, Cafe Raceri i tako dalje, mogu da... Su dobrodošli. Dobrodošli su, ali moraju malo da se potrude da ovo sve između ostalog izgleda onako kako je i zamišljeno, jer je ovo tematski skup. Živeli, budite mi zdravi i dobro. I veseli. Sad možeš se opustiš. Obavezno, idem sada da malo... Jovan, kako je tebi bilo danas? Fenomenalno, kao i uvek. A? Kao i uvek. Kao i svaki... Ček, pitanje. Da li si se više opustio vožnji ili si se više opustio snimanju? U vožnji. U vožnji, a? Ipak si uživo danas? Pa ne, ipak sam uživo jer ja, ne znam, to nekako se lomim. Vozio bi, bez kamere, ali opet mi je glupo da nemam to negde... Zabeleženo. Razumem te, apsolutno. I sad je to... Inače si ti jutrašnji iz Novog Sada, kad se probudio? U 7. Kad? Ne, oko 6:59. Dobro. Moram da stvorim naviku za te fore i juče su mi rekli za Ducati 848. Ali dobro, to ćeš... Ako se obistavi ono što može da se desi i da se preseliš ovde, onda ćeš naučiti za 27 sati i 59 minuta. I gotovo. Malo će se izvoziti, ali nema veze. Znači, sve u svemu stvarno bilo je jako dobro, bilo je divno. Plaki i tebi? Sjajno. Ja sam prvi put, moram da priznam, ja nisam ni znao da ovo postoji, jer kad god sam ja gledao te brkove i to tako taj retro stil i to šta je distinguished reklamu, nekako mi to poliranje sa... Međutim, kad sam čuo suštinu, o čemu se radi, da je to u stvari promocija borbe protiv raka prostate i protiv muškog suicida, apsolutno sam svim svojim bićem za ovakvu vrstu skupa koja bi skrenula što veću pažnju za borbu za zdravlje. Da li je vreme da popiju neku kafu? Apsolutno. Ovaj pije 47.000 kafa. Možda mi koliko sat vremena smo uguli. I imam ja... Sad mi pada na pamet, jesi sećaš one Slavice šta je rekla, što smo intervjuisali? Sa parfemom, da. Sad mi taj falio neki. Zato ja koristim dvotakto sa mirisom jagode koji moram da nađem, ostao sam na rezervi. To si se trudio da ne bude ni za tebe. Šta je to? Samo sam se trudio da ne bude ni za tebe. Čemu to, šta je to? Ne razumeli ste. Ajmo ti kafu, a mi sokove, a? Može. Ajde. Bravo.